Kako Janjuš agresivno i nasilno brani Anelinu priču i njegovu priču. Dakle, to je njegov adut za lagodan opstanak i lagodan prolaz kroz reality do kraja, da pokaže svima napolju da nije kurvar, da dokaže svima da je nezamenljiv reality igrač, ima, on je mentor, ove sezone je mentor, da zaradi novac i da, dobro, bit će tu još iskušenja, ali da, dakle, lagodno onako tove ga u izabranima i on je zadovoljen. Kamere se okrenu kad treba i on je zadovoljen. Više nema priča o prstićima i nečemu višem od prstića. On je zadovoljen. Dakle, sve mu je ovde potaman. Znači, može da radi šta hoće. Biće sakriveno i prikriveno za gledalce. Može da jede, pije, kocka i da kaže, donao sam pare kući. Kako on takav? Dakle, on ima svaki razlog da brani ovo što ima sa Aneli, šta god to bilo. Kako on brani svoju, dakle, taj svoj odnos sa Aneli i tu svoju žvaku sa Aneli, brani tako što davi predsednika kad mu se ovaj suprostavi, ali bukvalno davi i ne, on nije opomenut ni sankcionisan. On se derunja na sve koji se nalaze i koji sede za stolom, na sve za drugare. Ukoliko se neko suprostavi ili želi da kaže drugačije mišljenje, suprotno od njegovog. A kada dođe nova devojka, koja je lepa devojka, pa još pokuša da uđe u tu njihovu priču, indirektno, naokolo, on, dakle, onako viteški, baš onako kako pristoji jednom gospodinu, ima sledeći nastup. Ja sam sarkastična. To moram da napomenem. Što se tiče ove djevojke, mislim da je Bojana nikakve savete, da nema veze, da je djevojka ušla ovaj reality. Ma, tako samo mislim. Da je ušla ovaj reality kome smo prvu noć dali malo to kao da bude u nekom ja i Aneli. Da kažemo, onako smo joj dali malo, ali to niće veze sa životom. Jednostavno, djevojka je umislila sad da je ovde ona kao najljepša reality učestnica. Ne, ja to nisam. Pa ti jesi lijepa djevojka, imaš, ne može čovjek da kaže da si, ali ti si prazna djevojka. Ja ti si prazna, djevojka, kao neka djevojka koja je prazna, uzme flašu od 2 litra zajačkovskog piva i sa društvom pije. Nisi mi uopšte generalno djevojka koja je onako imala, ma nije ponižavajuće, nego pričam ti neke stvari što tiče tvog ponašanja kad si ušao u reality. A, onda je dodao. Dobro, pusti ga. Pričam ti neke stvari što tiče tvog ponašanja kad si ušao u reality. Niste pričali samo jednu. Znači, nisi ti kriva što si ti trenutno ovde tema i što priča, nego smo, ajde, krivi su neki koji su ti možda otprilike dali na značaj da ti možeš nekome da poremetiš bilo šta ovo. A onda je nabrojio ko sve nije u kući u vezi. Nije sebe nabrojao. Dakle, jesam u vezi, nisam u vezi. Družim se, ne družim se. A ovako baš viteški, ja, otac ženskog deteta, ja koji svoju ženu bivšu naziva boginjom, koji poštujem žene, evo ovako zamišljam kako treba da se obračunavam sa devojkama koje ulaze u kuću, koje su novim zadrugarkama, koje su lepe,
koje su lepše od Aneli, koje su zanimljivije od Aneli, možda imaju čak i zanimljiviju priču od Aneli. Ali ja moram svima ovim vređanjem da pokažem i dokažem koliko sam ja zagrizo duboko s Aneli, da odbranim Anelinu čast i lepotu. Ja samo da vas podsjetim, ova ista Aneli, kako na nju reaguju s polja, šta je radio kuvar Dalibor, to moram da vas podsjetim. Upućuje komplimente gospođi Maliluk. Dobro. I lepše sam uživo. Nego šta nego si lepše uživo? A šta Anneli radi na to? I lepše sam uživo. Nego. I lepše sam uživo. Nego. Anneli je zapanjena. Nije dobila ni jedan kompliment. Muškarci se lože na gospođu Malivuk. Ma je li to moguće? I onda postavlja hit pitanje. Kaži, Aneli, pitaj. Ego. Ovo je za mene sanživa. A ti si svakako. Pa ne sam uopšte. Ovo je za mene sanživa. Eto zašto Janjuš brani Aneli i zašto mora svaku lepu devojku da oljaga.